Po tradiciji na kraju svake godine u Socijalističkoj partiji Srbije organizuju konferenciju za novinare na kojoj sumiraju ostvarene rezultate. Ovo je bila i izborna godina. Mi smo imali izbore pre 15 dana, zapravo 10 dana, 11. Rezultati su oni koji smo imali pre 3 godine, ali već je izlaznost tako da mi je procenat manji. Inače, skoro isto je. Isti broj glasača smo imali pre 3 godine na zadnjem izbornim lokalnim i imali smo 17. decembra iste rezultate. Ja lično sam sportista i uvek volim da taj zbir bude malo veći. Tako da jednostavno nadali smo se svi mi u Socijalističkoj partiji Srbije da će rezultati biti bolji. Međutim, šta je tu je. Prvi put se desilo da mi na lokalu imamo veći broj glasača za našu odborničku listu nego za Republički parlament, što stvarno je, koliko ja učestvujem u izbornim radnjama, to dugo nije bilo do sada. U SPS-u će uraditi ozbiljnu analizu, ali se već okreću budućnosti. Biće to dobra analiza, da imamo gde smo, šta smo, ali to je prošlost, idemo dalje. Mi smo već krenuli u kampanju za sledeće izbore, jer prasac se pred Božić ne goji. Mi moramo da vidimo gde smo pogrešili, zbog čega ljudi nisu dali toliko glasa koliko smo mi očekivali na izborima i da se na našim greškama, jedna su one bolne, učimo. Moram kažem, ja sam uvek bio taj da se uvek treba učiti na tuđe greške jer svoje su bolne. Ali tu šta je, jednostavno i te ljude koji su glasali za nas, ja im se zahvaljam ponovo i očekujem da na sledećim izborima uz naš trud i rad da imamo bolje rezultate. Prvi čovjek pirotskih socijalista Vidojko Parajotović iskoristio priliku da svim piroćancima čestita novogodišnje i božićne praznike uz želje za mnogo zdravlja i sreće i da ih u gradu susreće nasmejane.